Kada je predudoček 2016. zaprosio devojku u odelu Deda Mraza, Draganu Tegelti, rodila se ideja da bi moglo da se pomogne ljudima koji u njega veruju. Godinu dana kasnije, akcija je i pokrenuta. Do ideje došlo, kažem, kad sam vraćao odelo tamo gde sam ga iznajmio. Hteo sam da baš vidim reakcije ljudi kako se ponašaju kad vide Deda Mraza. Da li još uvijek veruju mladi i stari? Obukao sam odelo, prošetao malo gradom i onda sam ja video da ljudi i dalje veruju Deda Mraza. To je krenulo krajnje stidljivo. Prvo smo sa drugarima pričali o svemu tome, svi su nas podržali, ali to se baš nakon masovilo i sad jedva stižemo da postignemo ono što smo zamislili. Ovi humani Deda Mrazovi su već podelili 200 paketića, a ostalo im je još toliko do Božića. Akciji su se priključili mnogi. Prvo su krenuli akciju iz svog džepa da finansiramo, kasnije kad se akcija omasovila, stvarno se javljaju se ljudi sa svih strana da pomognu. Benzinske pumpe neke su dale pomoć u vidu dizel goriva za našeg Irvasa. Javili se ljudi koji su pomogli kroz kurirsku službu, dali su nam voucher od 5000 dinara za slanje na druge adrese u udaljene delove Srbije. Moji drugari koji moji pute pozdravlja sa fakulteta su isto ostavili neke finansijska sredstva da se cela akcija pokrije, tako da će se bez problema izvesti akcija do kraja. Ko je voljan da pomogne, još ima vremena, jer će paketi biti pakovani i za ljude koji žive u zabačenim mestima na jugu Srbije. Za to su potrebni peškiri, sredstva za higijenu, konzervirana hrana. Više o akciji možete saznati na Facebook profilima Mićka Tegeltije i Dragana Tegi Tegeltije.